Joj, vi nove, la sestra slatka, ništa me ne pite. Pre neki dan, Miče Milica, hoću da idem s drugarima da se igram. Ja je pustim dole u livadu da ode, dođe kući i počeš jedno da se drpa po glavi, da se drpa i da se drpa i da se drpa. Reko, šta ti je, Milice, dete, šta se češeš? Kaže, ne znam, mama, nešto me svrbi u glavi. Ja uvatim pa je presavijem preko kolena da vidim šta je to svrbi. A ono, napatilo se vašaka, ne daj ti ga Bože, ej, ja onoliki broj vašaka nisam videla u životu, vinojla. Majke mi moje rođene, šta ću, deću, ja uzem one makaze za šišanje ovaca, te iskratim krajeve. Uzem pepela, natrpam je pepela na glavu, držala je 17 dana taj pepel na glavi, postala mi seda Milica. Jeste. I posle toga uvatim te i utrljam jabukovo sirće u glavu, eto mi je rekla majka da mnogo dobro, znaš. Svi bežali od nje, smrdi na sirće, ne pitaj. Bazdi moja Milica na sirće. I šta ćeš, dećeš, posle zovnem gocu, trebili smo ja i komšinica goca, 3 dana smo je trebili, nismo mogli da istrebimo sve iz nje. Sve smo se takmičili ja i goca, ovako ko će više gnjida da istisne. E ne, sad se mi tamo zatvorila, dok se ne istrebi, cijela ne puštam je.